Dobar dan i dobrodošli. Reći nešto o Gerlicenu, znači imamo 53 km staza koje su super preparirane i imamo jako dosta snega, nismo imali nikad problem da nemamo snega, jako su dobro pripremljene staze i ono što je najbitnije za sve iz našeg regiona, jako smo blizu, znači imate 620 km čistog autoputa i sa autoputa skrenete kilometar i već ste na skijalištu. Znači, super smo dostupni autom, a mogućnosti postoje i da se leti do Ljubljane ili da se dođe vozom ili autobusom. Pozvao bih sve skijaše da dođu, da obiđu Gerlicen. Jako divne staze, specifično za Gerlicen, što imamo, znači, 360 stepeni panoramu, znači, na vrhu skijališta možete da gledate u sva četiri pravca Austrije i vrlo je jednostavno za porodice, za decu, znači, jednostavne su staze i jako je dobro su raspoređene staze, tako da ne postoji šansa da se neko izgubi na skijalištu, što je jako bitno. Cene su recimo jeftinije nego neka skijališta u Salzburgu i Tirolu, što je isto interesantno za naše ljude. I eto, to bi bilo to, znači voleo bih da dođete da upoznate skijalište i da se vidimo na stazi.